Kako su moje omiljene igračkice? Ovaj dugman me nervira. A šta ti kažeš, Monika? Hej, ovdje sam. Jao, kakav ogroman prst. Odlazi odavde. Joj, kako boli. Zašto si me ujela? Dosadili ste me više. Vreme da napravim za vas challenge. Šta hoće da uradi? Plašim se Ema. Ne bojte se, mislim da će vam se svidjeti. Pa, koja od vas je spremna da napravi izbor? Treba mi još malo vremena da odlučim. Gotovo, mislim da sam izabrala dugme. Neka bude žuto. Pa, to je tvoja odluka, Ema. Čestitam, dobiješ mlečni koktel. Samo što je jako mali. Mislim da nam treba veća porcija. E, to mi treba. Odlično. I ja bih ga rado probao. Ovaj miris tako privlači. Uzet ću makar jedan marshmallow. Joj, kako sam smotan. Ema će saznati šta je dobila pre vremena. O, marshmallow. Evo šta će dobiti. Jao, nisam se trebala radovati pre vremena. Zašto kriš tvoje emocije? Mislim da se ništa strašno nije dogodilo. Naprotiv, ovaj izazov je baš cool. Biće još zabavniji. Naravno, ja ne bih mešao mlijeko sa ribom, ali to nije moja odluka. Idemo. Ema, ovo je također za tebe. Zašto tako mokro? Dobila sam marshmallow, a šta je ovo? Ne vidim ništa. Huh, konačno je prestalo. Jao, evo mog marshmallow. Ne opuštaj se pre vremena, to još nije sve. Odakle dolazi taj smrad? Fuj, sirova riba. To je odvratno. Ne mogu da dišem. U pomoć. Slažem se, miris je zaista odvratan. Muka mi je. Moram da se odmorim malo. Moram začepiti rupu u kutiji dok se ovaj smrad nije proširio svuda. E, tako je bolje. Monika, sad je tvoj red. Daj mi još sekundu, skoro sam izabrala. Jao, to uopšte nije ono što sam htjela. Slučajno sam pritisnula pogrešno dugme. Šta će sada biti? Biće jako zabavno, ne brini. Kakva lepa šćerna vuna. Oduševljen sam. Posluži se, Monika. Nadam se da ćete se svidjeti. Da li je to stvarno šećerna vuna? Jao, super. Ne zaustavljaj se za... Koliko vune, blago meni. Kao da su oko mene metani slatki oblaci. Kakvo romantično poređenje, Monika. Bravo. Pusti me, Zak. Ne mogu sad da pričam. Oduševljena sam. Zašto si pritisnula još jedno dugme? U redu, kako god hoćeš. Verovatno želiš malo da se raskladiš. Onda će ti se svidjeti hladna voda. Jao, ne mogu da se zaustavim. Šta se dešava? Zak, zašto to radiš? Prestani. Nisam tražila ništa drugo. Prestani odmah. Ne mogu, takva su pravila. Sama si pritisnula dugme. O ne, sva moja šećerna vuna se rastopila u vodi. To je najgore što mi se moglo dogoditi. Ja ne podnosim ženske suze. Vreme je da završim ovu rundu. Ko će ovog puta biti najhrabriji? Skoro sam odlučila. U stvari, kakve to veze ima? I onako ne znam šta se krije za svakog dugmeta. Okay. Upravo si, Ema. Mislim da nikad ne bi izabrala smrdljive čarape po svojoj voli. Izgledaju odvratno. Šta sam dobila? Reci mi, Zak. Fuj, kakav smrad. Da li to opet sirova riba? Ne liči na nju. To je to, Ema. Uživaj. Prljave čarape? Odvratno. Mislim da ih odavno treba baciti u smeće. To je pravo hemijsko ruže. Slažem se, ne bih izdržao taj miris ni nekoliko sekundi. Kakvo neobično dugme. Pitam se zašto je na njemu nacrtan čarobni štapić. Uskoro ćeš shvatiti, Monika. Budi strpljiva. Moram da uradim nešto. Opa, gotovo. To je nešto neverovatno, vidjet ćeš. Čarobni prah je sad tvoj, Monika. Sa njim se možeš jako transformisati. Šta je to? Neki prah? Nadam se da neću početi da kijem zbog njega. Izgleda baš lepo, kao da je napravljen od zlata.
Каква пријатна осећања. Не разумем шта се дешава, али ми се много свиђа. Јао, сад сам сва у злату. Зак, шта је са мном? Изгледа да се смањујем. Зашто је све тако сјајно? Ја сам ли у бајци? Јао, па ја сам се претворила у вилу. Не могу да верујем. Благо мени. Нови изглед ми се свиђа много више него прошли. Време за узбудливо путовање. Инсект? Моника, не смеш да летиш овде. Врати се у кутију. Врати се док те лепо молим. Молу ме руке већ од прања ових глупих чарапа. Ја, што то видим? То је пепелјуга. Јаднице је уморна. Здраво, а јеси ли ти магична вила? Кул, никад нисам видела виле. Хочеш ме претворити у принцезу? Нема шансема. Сад ћу ја прекинути ову бајку. Моника, мислиш да немам против отров? Како да не? Спреми се да се вратиш у свој стари облик. Моника, одакле си овде? Зак, хочеш да ми објасниш шта се дешава овде? Боље да не знате. Потпуно сам спреман за нову рунду. Можемо почети. Ема, хајде, увек бираш прва. Јао, црвено дугме, то је врло храбра одлука. Добијаш хот-дог. Али прво морам да га пробам. Мм, како је леп. Сигуран сам да ће ти се свидети. У реду, хватај га. Хот-дог? Изгледа да га је већ неко јео. Али свеједно ми је драго што сам га добила. Не брини, ове хот-догове нико ни дирао. Шта то радиш, Зак? Пази! Ове лепини ми падају право на главу. Жао ми, нема другог начина. Јако сам гладна, добро је што сам добила хот-догове. Како су свеже, супер. Нећу се зауставити док не поједам све до последње мрвице. Ово је јако укусно, одушевљена сам. У реду, нећу да ти сметам. Да видимо како је Моника. Покушавам да се концентришем да бих изабрала право дугме. Свака част, браво. Пријатно си ме изненадила. Пошто си тако одлучна, дачу ти нешто укусно. Например, жваке. Моника, бит ћеш задовољна, сигуран сам. Хватај. Шта је то, не разумем. Аха, па то је жвака. Направила сам добар избор. То је то. Јао, то је мумија. У помоћ, запетљала сам се са жваком. Скините са мене, молим вас. Јел то Моника баца храну? Каква незахвална девојка. Жвака? Немам појма одакле овде, али баш ми је добродошла после јела. Одличен завршетак добре вечере. Данас је очигледно мој дан. Можда да надувам балон? Обожавам то да радим, али немам довољно жваке за то. Идам горе. Ема, шта то радиш? Одмах се врати у кутију. Само тренутак, дај ми да надувам бар један балон. Јао, како је велик. Ово више личи на балон на топол ваздух него на балон од жваке. Ема, где идеш? Одмах стани. Шта се дешава тамо? Изгледа да је Зак нешто викао. Морам да видим да ли све у реду. Ема, шта то радиш? Моника, помози ми, молим те. Уради нешто. Сад ћу? Држи се, Зак. Покушат ћу да вас спрасим на землю. Треба ће ми ово. Јао, то боли, Моника, циљај тачније. Извини, одавно нисам радила то. Покушат ћу поново. Види мету, циљам пуцам. Надам се да ћу погодити. Шта си урадила, Моника? Разбићемо се. Ема је у праву. Мислим да ће слетање бити тврдо. Сам си тражио да нешто смислим, Зак. Сада знам да ти није развијена фантазија. Требала си бар душек да нам ставиш на под. Моја глава. Јако ме боли. Јао, какве лепе звездице. У реду, морам да дођем себи. Изгледа да сам опет у кутије. То је дивно. Остало нам је још мало. Спремна сам, сад се више ничег не плашим. У ствари, откуд знам шта се све може још догодити? Ма дај, Моника, немаш чега се бојати. Добит ћеш укусан бабл чај. Ја га много волим. Само што га је врло мало овде, треба ће нам више чаја. Е, то је већ боље. Тог ће сигурно бити довољно.
Pripremi se da uživaš, Monika. Izgleda da je to nešto tečno. Miriše baš lepo. To je bubble čaj, super. Obožavam perlice iz ovog pića. Nastavi, Zak, mnogo mi se sviđa. Ne želim da se zaustavljam. Rekla sam ti da nemaš čega da se plašiš. Kakve lepe perle. Oduševljena sam. A šta ako iskoristim ih na drugi način? Imam jednu dobru ideju. Mislim da će biti zabavno. Slamčica će mi trebati, pa neću je sa sobom. Zak, nadam se da si spreman za pucnjavu. Joj, šta je to bilo? Monika, jesi normalna? Ema, prestani da se smeješ. U redu, neću više da privlačim pažnju. Sad ćeš ti meni videti. Više nikad nećeš da mi se smeješ. Karte će mi reći koju kaznu da izaberem za tebe. Da vidim. Aha, zelena sluz, odlično. To je savršena osveta za smenje. Mislim da će takva kanta biti dovoljna. Pazi se, Ema. Odmah sam ti rekao da se igraš sa vatrom. Uj, šta je to? Kako odvratno. Sve mi je na licu, ne vidim ništa. Zak, prestani, molim te. Sve sam shvatila i više ti se neću nikad smijeti. Stani, molim te. Prekasno je. Trebala si ranije da razmišljaš. Ova sluz je tako lepljiva. Jedva se pomeram. Ovo liči na lepak. Tako ti treba. Sama si kriva. Šta se krije za drugih dugmadi, saznaćemo u sljedećim izazovima. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!